Metode rada sa decom koje se zasnivaju na doktrini ruskog lekara i pedagoga Bazarnog izazvali su veliku polemiku u medijima. Jedan od temelja ovog metoda jeste i grupisanje i odvajanje dečaka od devojčica. Direktor preškolske ustanove Radosno detinjstvo za našu televiziju rekao je da se ove metode i dalje razmatraju, ali ne i to da će se po njima postupati. Mi možemo da predložimo tu, prvo ćemo to ovde sada izneti pred naše kolege, kasnije ćemo kada sve to razmotrimo, izneti to i školskoj upravi gradskoj, pokušat ćemo da primenimo to kod nas, ako nam to bude dozvoljeno, naravno. Ne možemo samo inicijativno ništa uraditi. Nakon objave pogrešnih informacija u medijima, veoma burno je reagovala i Liga socijaldemokrata Vojvodine, zahtevajući od gradonačelnika smenu direktora Radosnog detinjstva. Najnovija ideja koja se pojavila i koja je u javnosti izazvala velike nedoumice da se razdvajaju deca u vrtićima u Novom Sadu, samo je nastavak šizofrenije koja se dešava u gradskoj vlasti u Novom Sadu. Dakle, to je ono besposlen pop i Jariće krsti. Nemaju pojma šta zapravo treba da se uradi, već na najblesaviji način pronalaze nekakve teme koje su potpuno van priče, gde mnogo ozbiljniji problemi postoje u gradu, oni se bave time da se razdvajaju deca. Na šta to liči? To je prvo nešto što je neka neproverena nova metoda koja negde u nekom gradu u Rusiji neko sprovodi. Stav gradonačelnika nije bitno drugačiji od Lige. Na pitanje šta misli o ovakvom predlogu, Vučević je odgovorio. Po meni je to tolika glupost da je čak i besmisleno komentarišemo. Kad bi neko izašao s tom idejom, mora bi promeniti gradonačelnika pa da izglasa takvu neku ideju. Situacija je jasna. Razdvajanje dečaka od devojčica neće se dogoditi, sudeći prema rečima nadležnih. Osim ovog metoda, doktrina Bazarnog zasniva se i na tome da deca u vrtićima treba više da se kreću i da se radi na njihovom emocionalnom, a ne samo intelektualnom obrazovanju.